Hteo sam da i ćera bude s tobom, jer to ima simbolike. Odavde se raste, tu se stvaraju ljudi i ovo što se sad događa, u stvari je ta poruka da deca dođe u sport, da se bave sportom i da jednog dana, ajde, da tako kažem, budu Dušan Filipović, Nikola Đonlić ili Nedović i tako dalje, i tako dalje. To je sigurno njihov san, ali treba početi, kao što je evo vaša ćera, ja bih rekao, prohodala ovde. Pa jeste, ali tako je, ovo je jedna lepa organizacija, da bitno je, kao što ste rekli, da se deca bave sportom sad, da li će to biti košarka, fudbal ili neki drugi, totalno mislim da nije bitno, jer od malena da se steknu te neke navike, opet kažem, nije bitno koji je sport u pitanju, jedna lepa organizacija košarkaškog kluba Pirot, da se svi skupimo uoči nove godine, da se podele paketići, da sve to, i prošle godine je bilo slično ovako, nadam se da će to postati, da će postati tradicija, da će se svake godine održavati jedna ovakva manifestacija. I nema šta, evo vidite koliko je dece došlo. Evo, to su i mame i deca. I mame i deca, da. I tate i svi. Ono što sam malo pre u razgovoru sa predsednikom, prvi tim treba bude vodilja, prvi tim treba da vuče napred. Rezultati prvog tima na neki način su i poziv deci. Tako da, pretpostavljam da ste vi svesni toga i Pirot ide dobro. Jeste tako, Pirot ima puno dece, kao što vidite. Evo, to su neke sve selekcije koliko ja znam. Ima baš puno dece i prvi tim bi trebalo da bude neki, da ih vuče, da rade, da treniraju, da dođu do tog prvog tima, da dobiju šansu, što bi se rekli. Jedna lepa uvertira za današnju utakmicu. Upravo tako. Sve ovo je poziv za večeras. Tako je, tako. Dole, srećno. Hvala.